Mali Marko. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li kod vas mogu da se kupe ribice? Ne mogu. A jel se vi razumete u ribice? Pa nešto malo. A ja bih hteo da vas pitam nešto u vezi mog akvarijuma. Aha, pitajte. Ja imam nekoliko ribica i jedno od njih je čistač. Dobro. Ali ona uopšte to ne radi, pa se bojim da nije možda bolesna. Kako? Pa gde je? Gde pliva? Ona je u akvarijumu, ali neće da čisti. One su noćne žive, ona kao mali somić izgleda. Da. One noći čiste, oni ne vole svetlost kad je dan. One noći kad ugusiš znači svetlo, tako. oni tad rade. Tako da Znači u tome je bio problem. Da, oni se Jer znate šta se desilo? Šta? Pre 2 sata mi smo ručali i ja da ne bi prao sudove, ja sam spustio u akvarijum da ih ribica očisti, ali ona ništa nije uradila. Tako da verovatno treba noću da se spusti. A kakav tanjir? Pa mi smo ručali tanjir od ručka. Meni je mama rekla da ih operem, ali sam ja morao da radim domaći, pa sam ih samo spustio da to ribicu uradi umesto mene. Stvarno si to uradio? Da, već 2 sata je tu tanjir. Pa nemoj to da radiš, ostavi ga u sudoperu. A da nije možda problem u tome što smo mi ručali soma? Pa sad možda ribice se možda naljutile na nas. Ne, nis. A što onda neće da čisti? Pa ne znam što neće čistiti. Možda je ljuta. Možda. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko.